Jeste li dobili jednokratnu pomoć? Nisam još primio. Ali ćete podići novac? Da. Koliko vam znači? Znači u svakom slučaju nikom nije para mnogo. A mnogo baš ne pomaže. A šta sve može se pazariti za 5000 dinara? Kako ćete vi utrošiti taj novac? Za hranu i lekove, penzioner. Sa penzijom ću da živim od prvog do prvog, jer drugog nemam. Jel se može sastaviti od prvog može, do prvog? Može, sigurno. Pa sve i sigurno. Može da sastavi od penzije do penzije ako se planski radi. I da izmirim obaveze i više ne smijem, ne idem na izlete, ne idem u bioskop, ne idem u pozorište. Od dela koristim stara. Da li vam je to značajno, tih 5000? Pa, apsolutno znači, sigurno. Kako ćete iskoristiti? Pa da platim struju, vodu, ona komunalije, društvene, državne, tako da. Od sljedećeg mjeseca, 1. decembra, struja će biti skuplja. Koliko je to izdatak? Koliko će biti izdatak za vas? Pa, sigurno 1000 i nešto dinara to, na potrošnju moju, pošto ja grijem na struju. Ova jednokratna pomoć iznosi 5000 dinara. Šta se može kupiti za taj novac? Pa ja ne razmišljam o tome, jer ja moram da platim struju, tako da kupi se onako ono što mora, opet ono što mora. Ste li dobili jednokratnu pomoć? Ma jesam, i već tučem. Već potrošili? Potrošili. Potrošeno unapred? Pa ništa, daj samo da nije kod mene. 5000 dinara iznos jednokratne pomoći, koliko vam znači, na što se pa potroši? Dobro je, kaže, kad je džabe i sir će slatko. Jeste vi to zaradili ili džabe? Zaradio sam mnogo više, mnogo sam ja godina pljačka, znači šta da radiš? Kako ste potrošili, kažete već ste potrošili taj novac, na što se može iskoristiti? Dao sam unuci da uplati vožnju. Hoće li biti dovoljno? Neće, ali mora još dovoljno. Jeste li primili jednokratnu pomoć? Pa jesmo. A moj muž kaže da mu je mnogo to znači. I malo mu je i previše i ne mora ni da dobije toliko. Kako potrošiti taj novac? Pa, evo da kupim cipele sad. Koliko vam znači 5000? Mnogo. Na što ćete potrošiti? Na hranu. Ni na što drugo. Koliko vredi? Penzija mi je 14000, pa vi vidite. Koliko vredi tih 5000 danas? Mnogo. Mnogo za mene. Jeste li dobili vi jednokratnu pomoć? Jesam, ćerko. Kako ćete iskoristiti taj novac? Pa za struju. Kako ću? Zato što mi mala penzija, pa taman dobro dođe struju. Dobro dođe 5000 dinara. Ma kako da ne, i 100 dinara dobro dođe. Kada i 100 dinara? Pa sigurno, sigurno. Kad su male penzije, onda... Jeste li vi dobili jednokratnu pomoć? Nisam još. Niste još podigli novac, ali je lego na račun. Jeste, sigurno. Stići će. Koliko vam znači tih 5000 dinara? Mnogo, mnogo. Mnogo znači. Kako ćete vi utrošiti? Odmah ću ih potrošiti. Odmah? Da, ću detetu, neka on troši kako hoće. I tako. Hvala im što su baš fini i što su nam dali. Može li se sastaviti kraj s krajem sa penzijom? Sastavlja se. Kako da ne. Gde su najveći izdaci? Struja i voda, to je najgore. Jeste li dobili ovu jednokratnu pomoć? Pa dobila sam tu jednokratnu pomoć, da. Jel vam značajno to? Pa dobro, značajno, sad znam da imam malu penziju, ali dobro je, svaki dinar koji se dobije. Sve je skupo, tako da su nam penzije nekako male. I ne sviđa mi se to povećanje penzije. Zašto ljudima koji imaju mala primanja ne daju procentalno isto kao onima koji imaju velike penzije? Velika je razlika sad. Koliko vredi danas 5000 dinara, šta se može kupiti, kako ćete vi utrošiti, da kažemo tu jednokratnu pomoć? Ne možete kupiti, da li možete kupiti jedne čestite čizme, ne znam. Mislim, da ovo 5000 kao 5000, ali da je to bar češće, kvartalno, ne znam ja. Ne govorim ja sad ovo zbog sebe, govorim zbog drugih penzionera koji imaju daleko manja primanja nego li ja i koja, ne znam, lošije žive nego ja.
ima osoba koja imaju jako male penzije. 15.000 penziju ne plati režije. Moja komšinica koja mi je jako žao i zbog toga baš ovo pričam sad. Gde su najveći troškovi? Biće bolje. Pa komunalije, biće bolje. Komunalije, hrana, a o garderobi da ne pričam, mislim. Kažem, ovo sve što sam rekla ne pričam zbog sebe. Ja, nisam... Penzionerima i ne treba puno, ali treba i za lekove, treba, otišli bi i u banje, otišli bi na more i ne znam, sve se to nekako... Sve je to potreba. Sve je to potreba, ali sve se to smanjuje, iz godine u godinu se smanjuje. Ne znam, i to održavanje zgrade što je sad uvedeno, to je za mnoge penzionere velika stavka. Opet kažem, ne pričam zbog sebe, pričam zbog drugih. Žao mi je što nisu povećali penzije, neko je dobio povećanje sad, na primjer, 500 dinara, neko je dobio 7500, nije to realno. Svi smo mi penzioneri, svima nama treba lekovi, svima nama treba da platimo svoje obaveze na vreme kao što smo to navikli. Nikad ne primam istog dana. Znate zašto? Gužva je, kad stignu računi, ja uzmem račune, idem i platim i tada uzmem koliko mi treba. A čuli ste da je od danas 5000 dinara dobijaju svi penzioneri? Pa jeste, ali nije, ali su više uzeli. Oni su uzeli penzionerima, ništa nisu vratili. A vraćaju ovima koji su uzeli od banke kredite i koje šta, njima vraćaju. Može li se sastaviti kraj s krajem sa penzijom? Pa dobro, ja da ti kažem nešto, ćero. Ja imam srednju penziju. 50.000. A bio sam zdravo. A bio sam direktor 25 godina. Međutim, nije to. Onda je se znalo ko kosi, a ko travu nosi. A sada se ne zna ništa. Sada podižu, ne znam ovom, čim negde zaškripi, oni podižu. Nije to. Nema neke ravnopravnosti, nema nečega. Mnogo se ovi hvale. Mole se hvale i mnogo pričaju što ne treba da pričaju. Znaš, ja neću mnogo... Ja sam ovde bio u Aranđu, na oslobođenju Aranđa. Ovde sam, za Aranđevac sam prolio krv. Na Želinskoj stanici žandari su mi pucali i oštetili mi prste ovaj oštetili. I kažete, imate 94 godine. Da. Kako se živi danas u Aranđelovcu? Molim? Kako se živi u Aranđelovcu danas? Pa kako zavisi, kako ko. Kako vi vidite? Pa ja vidim jedno najveće nezadovoljstvo ljudi. Eto, vidim. Znaš zašto? Ja sam 44. bio na oslobođenju. 50. godine sam prebačen ovde, kad je trebala se pustiti fabrika Šamata. Bio sam neka smetala u onom društvu. Međutim, ja tako sebe nazivam. Zato što sam za sve, gde god trebalo, tamo sam išao i gde je najcrnije bilo, mene su slali u ratu i posle rata. Prema tome... A što mislite da je nezadovoljstvo? Čime su to ljudi nezadovoljni? Znaš zašto? Pogledajte ovo, slikaj ovo. Koliko ima zgrada ovakvi? Znaš koliko ima? To niko ne gleda. Gde je predsjednik da pređe, da pogleda? Pre rata je bio kmet. Ali svako jutro prešao kroz čaršiju i video šta nije. Da li je počišćeno ono? Pogledaj nešto. Ja nisam protiv mladi. I ja sam bio mlad. A ti pogledaj sad pre svakom prodavnicom više cigara, piju kafu. Tu nemam protiv ja toga. Ali sve, ili niš druge stvari. Pogledaj park. U parku se kupaju, u fontanama kupaju se kućići. Pa nema to red. Dok je bio najlon neki, ovde bio direktor banje, u banju nije smelo da uđe kuće, nije smelo da uđe bicikla, nije smelo da uđe. Međutim, danas, pogledaj, evo, ovde mlada si, ali pogledaj, vidi da se me razočaraš. Daš, pogledaj koliko ima propali zgrad. Gazde su ovi koji imaju sada pare. Kupili to, ali čekaju da uzmu.
da zarade i na tome. On ne mi, on samo gleda vrti gdje će da te uraži ili na porezu, ili da ne plaća radniku osiguranje i ostalo. To je ti tako, čero. Nemoj, ja mnogo znam, mnogo vidim, a mnogo, redko ko ne, da ne pođe, ko mene poznaje, da mi se ne javi. A nikad se nisam zamerio s nikim.